navro? Suzanu tražim. A ja? Šta sam ja ovde? Nemam pojma, gospođa. Pa bez mene ne možeš da prođeš dok ja ne odobrim. Pa, jedanput sam već bio ovde. Pa ono jedanput i ovo sad i više nećeš. Jeri? Da. Pa onda joj dajte vi ove fotose. Kakve fotose? Pogledajte. Sve same noge i gola dupeta. Tako su rekli, gospođo. Sram te bilo. Šta vam? To je za konkurs. Glava, gde je glava? Glava? Ne treba. Glava otpada. Kako otpada, otpala ti da Bog da. Ne treba glava, gospođo, samo noge. Noge? Samo noge? Ma šta vam je? Šta vam je? Devčinu jedno. Betino! Au, sram te bilo. Je to mene neko tražio? Jeste. Jedan kuplermajstor, jedan hohštapler. Vama su svi hohštapleri. I prestanite da plašite moje poznanike i da ih isterujete odavde. Što ti je poznanik, može da se zakitiš s njime. 40 godina skuca u dupe u vuku, u farmerice, pa tražim gospođicu Suzanu, more marš. Pa šta ovo znači? Ovo ti je ostavio za pasoš. Pa kako smete? Ko vam je dozvolio da otvarate moje slike? Za ovo ću da vas tužim i za to što isterujete moje poznanike. Kad te posreti neki pošten čovek, kad te zaprosi, uhvati za ruku i odvede pred oltar i u Božju mater odavde, njega ću da pustim. Ostale sikter metlom. Oltar! Šta se tu bečite? Hoću da reklamiram ženske čarape. Je tu nešto loše možda? Samo dupe i noge. Da nisu vaše bolje. Pa njih da islikaju na naslovnu stranu da metnu. Ja sam već bila na naslovnoj strani, onda kad nisam ni sanjala da će da se nakote takve kao što si ti. Mene su u glavu slikali, nama je lice bilo važno. Doći ću i ja do lica, gospođo. Malo morgen. Danas se do glave dolazi za obilaznim putem. Od dupeta do glave teško se stiže, moja gospođice. Da, putanja je danas, bako, zaista veoma složena i zamršena. Jel ima nešto se jede, a? Ne znam ona ni gde je dupe, ni gde je glava. Ne znam.